Spajam lepo i korisno. Lepo što ću da prošetam, gledajte kako je lepo vreme. Evo ga sunce. Ovde su porodični ribolovci, svaka im čast. Ovo je korisno. Mislim korisno ako neko bude shvatio. Mada sve ono što objavim, obično iz inata žmure. Evo, ovo treba odavde uzeti. Moje skromno mišljenje. I staviti negde gde će deca da se igraju. Ovu ljuljašku takođe treba uzeti, ovu drugu, možda u neko seosko školsko dvorište. Ili ovo u neko seosko školsko dvorište. Evo ja predlažem da to bude ili topli do, ili pakleštica, ili dojkinci. Ovo bi možda moglo da se obnovi i da se negde proda ili ne znam gde iskoristi. To će oni odlučiti. Evo, pogledajte ovo tamo. Eno ga koš, možda u neko školsko dvorište. Eno, još jedna konstrukcija, tablu je neko uzao. Ovo su neki tragovi nasilja ovde. Evo, pogledajte. Nije čudo što je ovo žalosna vrba. I nije čudo što je ovde. Evo, to je to. Ja sam čuo da gradonačelnik šeta ovde. Verujem da ima ideju kako da ovo reši. Evo i ovo palo. I ono tamo. Ima ovi sekundarne sirovine. Ili ovo iskoristiti za nešto drugo. Znam da Neša ne može da stigne svuda, ali evo, podsjećanje. Evo i ovde tragova nasilja, kažu da tu vesele večeri postoje veoma često. Idemo dalje. Da vidimo gde je to Mankova kuća, pod navodnicom. I opet se setim ovih skupih novinara. Od milion dolara, ovaj dinar. Evo, gledajte. Zgarište nečije bruke. Evo i ovde. Možda bi nekad mogli ovi skupi novinari. Ove velike televizije što snimaju utakmice telefonima. Da dođu i snimu ovde i pitaju šta ćemo sa ovim? Palo mi na pamet. Znate onaj vic? Zagrni se druže direktore, pa ga onako čiste po ramenu. Na taj vic me podsjećaju neki novinari. Oni idu na prste i vode računa šta će da kažu. A posle Neša Paun. Ti pišeš poltronu jedan, pare da uzmeš. Hvala. Evo, pogledajte. Ovo je to Mankova kuća. Odavde smo ga izbavili prošle godine. Pomogli su mu mnogi, i Neša, i KK Pirot. Tu se sad naselilo svašta. Evo, pogledajte. Jedna ovih flaša. Kaže da su tu bahanalije. Organi javnog reda i mira, vidim da su svuda, ali dobro, zašto bi oni ovde dolazili. Evo i ovde tragovi nasilja. Evo je Trska. I ovde završavam priču. Evo dva koša i ovo može u neko seosko školsko dvorište. Deca bi se radovala. Pogledajte. I ovo tamo. Eto toliko. Evo me na kraju balade. Neko bi rekao, nemaš si ti maturi drugu rabotu. Jeste, nemam si drugu rabotu. Evo. Izvinite, neko me zove. Završavam priču.